kao predsednica vlade Republike Srbije još jednom i ovde u Beogradu želim da vam kažem hvala. Hvala vama i hvala vašim porodicama na svemu što radite, na svoj vašoj žrtvi i na svemu što ste spremni da uradite za Republiku Srbiju i za sve naše građane. Ovo je još jedan način na kojim mi kao država, kao vlada, zajedno sa predsednikom Republike Aleksandrom Vučićem vama kažemo hvala. I vama i vašim porodicama. Kao što su i potpredsednici vlade i ministri govorili pre mene, kao što su rekli, ovo je samo jedan od načina na koji kažemo hvala. U godinama pre ove borili smo se da imate bolje uslove za vaš rad, da imate bolje plate i od uspešno sprovedenih mera fiskalne konsolidacije koje je takođe pokrenuo Aleksandar Vučić kao predsednik vlade i zahvaljujući tim merama mi smo zajedno uspeli da povećamo plate u bezbednosnom sektoru između 38% i 48%. Bolji su danas uslovi, ali znamo da nisu dovoljno dobri i nastavit ćemo da radimo zajedno. I danas smo ovde u Beogradu nakon Vranja, Niša, Kragujevca, Kraljeva, Novog Sada i Sremske Mitrovice. I ovim praktično privodimo kraju početak prve faze izgradnje stanova za službe bezbednosti. I krenuli smo već da planiramo za drugu fazu. Sva resorna ministarstva i agencije su uradili anketu u svim gradovima gde imamo pripadnike službi bezbednosti i na sledećoj komisiji ćemo usvojiti zaključak u kojim sledećim gradovima ćemo nastaviti izgradnju stanova. Na prethodnoj komisiji smo također razgovarali o tome da struktura ovih stanova treba da bude drugačija, zato što na svu sreću i svima nama je došlo kao zaista pozitivno, lepo iznenađenje da su pripadnici službi bezbednosti uglavnom bili zainteresovani za veće stanove, što znači da ovi mlađi planiraju porodice, a i što znači da svi vi skupa osjećate da Srbija ide u pravom smeru i da ćete imati bezbednost u smislu posla i vi i vaše porodice, vaša deca, da možete sebi da priuštite veće stanove. To je dobra vest za sve nas zajedno. Dakle, promenit ćemo malu strukturu stanova u drugoj fazi i želim da vam kažem da garantujemo da će za sve vas biti dovoljno stanova. Na ovom poslu smo zajedno i još jedna velika zahvalnost svim našim građevinskim kompanijama koje zaista izvanredno izvode ove radove i gde uglavnom tamo gde rade naše građevinske kompanije, domaće kompanije, nemamo nikakvih kašnjenja. Posebno mi je drago da kažem da je od svih gradova u kojima u ovom trenutku izvodimo radove, a to je ukupno 8 gradilišta, zato što u Novom Sadu imamo 2 gradilišta, uskoro ćemo ih imati i više. Samo u Vranju i u Nišu naše domaće kompanije nisu izvođači, već su podizvođači. Na svim ostalim gradilištima domaće kompanije grade ove stanove. Sa onim što imamo da 80% celokupne opreme, materijala, treba da bude iz domaćih izvora, odnosno domaćih kompanija. Dakle, izuzetno važno da radimo mi za nas. I ovo će pokrenuti dodatno i našu ekonomiju.